Ekipa puteva iz Ivanjice nije pokvarila šampionsko slavlje odbojkašima Kosovske Mitrovice. Tim iz grada na Ibru je na superioran način sa 19 triumfa i svega jednim porazom stigao do prvog mesta u drugoj ligi Grupa Zapad i zasluženo izborio plasman u prvu ligu. Što se samog meča posljednjeg kola tiče, Ivanjičani su samo u prvoj polovini prvog i tokom trećeg seta bili ravnopravan rival. Nakon toga Mitrovčani bi dodali gas, nametnuli svoj tempo koji gosti nisu mogli da isprate, triumfovali su sa 3-0 i na najbolji mogući način revanširali se putevima za jedini pretrpljeni poraz u ovom šampionatu. Sve je bilo spremno za početak slavlja. Miloše, da li ste ovo očekivali pre početka ove sezone? Pa, znate sami da smo vodili razgovore, da smo pričali o ovome, sanjali jesmo, neću da kažem da ih nešto slagao, ali stvarno ovako jedan impozantan rezultat na kraju sezone sa 19 pobjeda i jednim porazom, stvarno to nismo ni sanjali. Na najbolji mogući način revanširali ste se Ivanjici za poraz u prvom delu šampionata, oni su bili bolji na svom terenu, evo vi ste na svom i na način na koji ste počeli ovu sezonu, tako ste završili triumfom. Morat ću malo da vas ispravim, jer smo mi Ivanjice dobili, evo, ovo je već treći put u ovoj ligi. Dobili smo ih u redovnom kolu i sada u mini ligi, jednom smo ih dobili, jednom izgubili. Samo bih imao reći hvale za ekipu iz Ivanjice koja dolazi, mlada, perspektivna ekipa, ekipa koja nas je najviše namučila ove godine, to su oni. Medalja zlatna je tu, ostaje da se što bolje pripremite za narednu sezonu. Prva liga je znatno ozbiljnija. Da li ste već napravili plan i da li znate šta činiti? Pa, normalno. Rekli smo, nijedan projekat nismo pokušali da uđemo nešto sa nekim preteranim ambicijama. Uvijek su nam ambicije bile skromne. I kada smo stvarali klub i kada smo kretali iz ranga u rang, radili smo planski. Tako smo krenuli i sa ovim projektom prve lige. Nadamo se, ambicije su nam skromne. To je za početak opstanak, a kasnije, ukoliko bude mogućnosti i nešto više da se uradi. Naravno, klub je osnovan 2008. Evo već 2012. ide u prvu ligu. Da li možemo očekivati uskoro možda i plasman u Superligu? Da li možda imate to negde, što se kaže, u rezervi? Pa znate ono kako kažu, realne ambicije ne, ali niko nam ne može zabraniti da možemo da sanjamo. Ili da se trudimo, da radimo, da dostignemo taj nivo. Znamo da je prva liga veoma ozbiljna liga, veoma zahtevna liga, već klub je počeo da radi na ambijentu stvaranja financija za prvu ligu. Pokušat će da se dovedu par pojačanja koje će tu biti mogućnost da se ostane u ovoj ligi, a za nešto više vidit ću koliko nam budu mogućnosti. Sasvim sigurno ono što je potrebno to je i nova dvorana, nova hala gde biste vi kao domaćin igrali, jer sala osnovne škole sasvim sigurno ne može da zadovolji neke uslove koji su potrebni kako bi se igrala prva liga. A također videli smo veliki broj gledalaca koji bi želeli sledeće sezone da vas bodre. Pa evo, pokazali smo da Mitrovica je sportski grad, da je publika željna sporta, da je željna odbojke, jer odbojke nije bilo dugo u Mitrovici. Ja mislim da ovde posle 30 godina da je ovo neki ozbiljni korak i na Kosovu i Metohiji učinjen povodom odbojke. A što se tiče sportske hale, kako ne? Pa sanjamo o njoj, ako mi verujete, sanjamo godinama. I kada nam daju svako obećanje, mi se ponadamo. Ove godine imamo stvarno obećanje lokalne samouprave opštine Kosovska Mitrovica, koja nam je izašla u susret, pomogla, obećali su nam halu, očekujemo, vidjet ćemo šta možemo dalje. Hvala puno, srećan put u prvu ligu. Hvala i vama. Kapiten odbojkaškog kluba Kosovska Mitrovica Partizan je Aleksandar Rašić. Aleksandre, čuli smo od trenera da je pre početka ove sezone očekivao plasman u viši rang. Da li si ti kao kapiten isto to očekivao? Potajno sam se nadao, ako mogu tako da kažem. Mi smo bili, svi smo se skupili zarad tog cilja da probamo da konačno dođemo do prve lige. Ali iskreno nisam očekivao ovako ubedljivo na kraju i nisam jesam se potajno nadao, ali nisam očekivao da ćemo ovako furiozno proći kroz cilj kao prvaci i od sledeće godine takmičiti se u prvoj ligi Srbije. Mnogi kažu da je iskustvo koje ste vi doneli, dakle ekipa Partizana iz Lipljana i takođe ambicioznost odbojkaškog kluba Kosovska Mitrovica, da je to bila dobitna formula i da ste najviše zahvaljujući toga izborili plasman u viši rang. Pa složio bi se s tobom da smo mi
godinama unazad, poslednjih 4-5 sezona, vodili, mogu slobodno kažem, glavnu reč i bili u vrhu druge lige. Jedne godine smo igrali u baražu i slobodno mogu da kažem, odnosno da potvrdim tvoje reči, da je ambicioznost odbojkaš klubova Kosovska Mitrovica i mogu da kažem iznad svega ogromna volja nas iz Lipljana, naravno kvalitet jednih i drugih, to je bio spoj i dobitna kombinacija za ovo što smo ostvarili. Imali ste prilike sasvim sigurno da posmatrate mečeve prve lige, da li možete već u prvoj sezoni do opstanka ili je tu potrebno ipak par pojačanja i malo više sreće? Pa ranijih godina ja sam bio i učesnik tih takmičenja super lige, znači mogu sad slovno da kažem u prošlosti u mojoj karijeri. Da smo ove godine u toj prvoj ligi, mislim da bi da je kvalitet ekipe sad, s obzirom da je kraj sezone, ne znam kakve će biti ostale ekipe, da je bilo ovako, ja se nadam da bi sa ovim igračkim kadrom obezbedili opstanak. Nama je cilj sledeće godine, pretpostavljam i svih ovde zaljubljenika u odbojku i poštovaca odbojke, naš cilj je sredina tabele, odnosno opstanak. Biće veoma teško, nadam se da ćemo imati veću pomoć svih ostalih, prvenstveno mislim na finansijsku pomoć, i mislim da uz adekvatno igračko pojačanje, odnosno male igračke promene, možemo stići čak mislim i sa ovim igračkim sastavom do opstanka, odnosno sredine tabele prve lige. Gospodine Totoviću, poraz 3-0 u Kosovskoj Mitrovici možda i ne oslikava realno stanje na terenu. Bili ste dobar rival tokom prvog i tokom trećeg seta? Svakako, ja bih prvo iskoristio priliku da čestitam ekipi Kosovske Mitrovice ulazak u prvu ligu Srbije i želim im da što duže tamo traju. Što se tiče današnje utakmice, mislim da nismo pokazali pravo lice. Imali smo tu nekih personalnih problema, nekih povreda, međutim to nije opravdanje. Ekipa Kosovske Mitrovice je više želela ovu pobedu, da završi prvenstvo onako kako to dolikuje jednom šampionu. Mi smo se trudili da pružimo otpor, nešto nam je to uspevalo u prvom i trećem setu, međutim nismo imali hrabrosti dovoljno da realizujemo neke povoljne momente u utakmici, tako da se to završilo kako se završilo. Međutim, nama ostaje za utehu da smo jedina ekipa koja je pobedila prvaka ove lige i nadam se da će u budućnosti biti još bolje, obzirom da našu ekipu obično čine juniorski i kadetski igrači osim kapitena Novitovića. Naravno, a putevi iz Ivanjice su nekada bili superligaš, tako da očekujem uskoro eto da i vi krenete putem koji je krenula Kosovska Mitrovica, da izborite plasman u viši rang i da vas ponovo vidim u društvu najboljih. Hvala na željama. Mi smo dugo bili u najvišem rangu takmičenja od 2000-2005. godine, kasnije i u prvoj ligi. Međutim, sada smo sticajem okolnosti malo promenili politiku i isključivo sa našom decom igramo prvenstvo i kažem, utoliko je zadovoljstvo veće što su ti mladi momci, bez obzira što imaju puno oscilacija, odigrali odlično ovo prvenstvo, moram biti zadovoljan, ipak drugo mesto je sjajan uspeh. Pehar i medalje namenjene osvajaču prvog mesta u drugoj ligi odbojkaškom klubu Kosovska Mitrovica uručio je član predsedništva Udruženja odbojkaških klubova prvih liga Miroslav Ristić. Max Sport, Kosovska Mitrovica. Najbolja ponuda u gradu, najpovoljnije cene. Kod nas možete naći veliki izbor sportske opreme renomiranih svetskih proizvođača. Nike, Adidas, Diadora, Reebok, Fila, Kolmar i ostali. Uvek aktuelna sniženja i ekstra popusti. A nudimo i najpovoljnije uslove plaćanja. I do 6-mesečnih rata. Čekovima građana, karticama i preko vaših radnih organizacija. Uvek najbolji, Max Sport, Kosovska Mitrovica.
Judo klub Trepča datira od 1971. godine i kao takav spada među najstarije na Kosovu i Metohiji. Osnivač kluba je Pavle Milić, a zanimljivo je da je u početku nosio ime Partizan. Danas ekipa broji 60-ak članova raspoređenih u svim uzrasnim kategorijama, od pionira do seniora, koji treniraju čak 6 puta nedeljno gdje uvežbavaju tehnike džudoa i džiu-džice. Takmičari ističu da im toliki broj treninga ne predstavlja poteškoću, već zadovoljstvo, jer kažu da im ono što uvežbavaju koristi u svakodnevnom životu, ali i omogućava da se što bolje pripreme za predstojeća takmičenja. Ipak velika boljka jeste financijska situacija, koja je do te mere loša da Trepča ne može da se takmiči u Ligi Srbije, već samo učestvuje na turnirima kako domaćim, tako i inostranim. Predsednik i trener judo kluba Trepča je Marijan Ilinčić. Gospodine Ilinčiću, vidimo da vredno trenirate i u ovim zimskim uslovima kako bi se što bolje pripremili za nastavak sezone i za buduće takmičenja. Kažite nam šta je to što vas očekuje u nekom bližem periodu? Pre svega mogu da kažem da mi je drago što sam ovu decu sklonio sa ulice i spasio od raznih narkotika i tako dalje. A ovde se vidite lepo druže. A mogu da vam kažem da očekujem mnogo od ove dece. Očekujem ono što sam ja postigao, a možda i više. Međutim, nemamo toliko sredstava, tako da ne možemo da pratimo u Srbiji ligu, nego idemo samo na međunarodnim takmičenjima. A nema tog međunarodnog takmičenja u Srbiji gde nismo osvojili zlatnu ili srebrnu medalju. Uvek se vraćamo sa 2-3, a jednom u Beogradu smo i 10 medalja uzeli za jedno takmičenje. U vašem klubu osim džudoa radi se i džiu-džicu. Je li to tačno? Da, normalno. Pa džiu-džica potrebno nam je, vidite, od radnih sporoka na ulici. Znači, to je isključivo samo radi odbrane, ništa više. Vidimo da ima i dosta mladih. Da li ima samo mlađe kategorije ili obraćate pažnju na seniorsku konkurenciju? Pa, najmlađi sam ja, vidite. A tako da, normalno, obraćamo od pionira, jer najvažnije reći roditeljima da trebaju decu da upute prvo na džudo, da treniraju džuda, jer džudo je, znači, padovi, naučiti padove. To je kroz čitav život, znači, kroz čitav život treba čovjeku ti padovi. Tako da, prvo, a neka nauče padovi, pa onda neka idu na razne sportove koje njima odgovaraju. Vi u Srbiji imate dosta prijatelja među klubovima, vredno pomena jedno bratimljenje. Pa mogu da kažem da smo u Knjaževcu se bratimili sa Knjazom, klubom Knjazom. Oni su dolazili, gostovali ovde, mada nismo financijski baš tako. Ja bih pozvao Vuka Rašovića da dođe ovde, ipak na neki način da nam podigne ovaj moral i za takmičenja i decu malo da osnaži ovako da uputi šta, i mene da izmeni nešto što ne valja. Pa da sam ja od njega dobio treći dan. Zamenik trenera u ekipi je Miljan Mihajlović. Miljane, dosta dobrih rezultata ostvarujete. Da, naravno, najveće takmičenje je bilo, znači, Ruma Open u Rumi. To je bilo i prvo takmičenje međunarodno. Održalo se u Rumi toga dana. Uzeli smo vredne medalje. Borili smo se ka uspehu. Jednih od tih je bila i srebrna medalja koju sam ja uzeo za ekipu juniora. Za kadete Nebojša Kragović, koji je uspehom najveće, znači, ostvario. Ima tu dosta mlađih kategorija za poletarce, za mlađe poletarce koji su uzeli srebrne, bronzane medalje. Svaka medalja ima zacaj. Planovi za dalje su? Planovi za dalje što više dece u klubu. Osvajač srebrne medalje na takmičenju Ruma Open je Nebojša Kragović. Nebojša, da li je bilo teško stići do srebra? Da, bilo je teško stići do srebrne medalje. Dosta sam se trudio, ali u finalu je bio bolji protivnik i izgubio sam. Da li si zadovoljan kako se radi u judo klubu Trepča? Da, zadovoljan sam pod ovakvim uslovima, zadovoljan sam. Trudimo se. Šta bi poručio svim onima koji eventualno ne znaju kojim sportom da se bave? Da li bi im poručio da dođu u judo klub Trepča? Da, poručio bi im da dođu u judo klub Trepča. Trebalo bi da se bave nekim sportom i tako, da se bolje razvije. Aleksandra Bojić je članica judo kluba Trepča. Aleksandra, otkud baš ideja da se baviš judom?
Pa nešto mi je oko džuda privuklo. Prvo se moja drugarica bavila, pa sam ja dolazila da je gledam i onda posle nešto mi je privuklo kod njega i onda sam ja krenula da treniram. Imala sam nekih problema sa kičmom, pa mi je lekar preporučio da treniram neki sport, bilo koji. Ja sam se odlučila za judo. Posle nekoliko meseci otišla sam na pregled kod tog lekara. On je stvarno bio začuđen rezultatom kojim sam ja postigla, mislim, kod mog problema i tako. Od medalja, šta ste sve osvajali, na kojim takmičenjima? Pa, ovako, imam jednu medalju iz Beograda, kad smo bili na takmičenju, onda je dve bronzane, još dosta, ali baš ne mogu da se setim svega. U svakom slučaju, i u budućnosti očekujete još dosta medalja i još puno takmičenja. Pa, naravno. Jedan od najmlađih članova judo kluba Trepče je Andrija Miljković. Andrija, koliko imaš godina? 8. Kako si zavoleo judo? Zavala sam judo i moji drugovi su krenuli da treniraju judo, pa sam i ja krenuo. Da li si osvajao neke medalje? Nisam. Koje? Dve iz Niša. Zlatne, srebrne ili bronzane? Jednu srebrnu i jednu bronzanu. I šta očekuješ u budućnosti? Da osvojim više medalja i da ima više takmičenja. U protekloj godini Mitrovčani su osvojili 20-ak medalja. Osnovni cilj u 2012. godini im je dalje omasovljavanje kluba i osvajanje još većeg broja odličija.